Evo nas na početku, smo još malo 17. salona knjige i grafike, koje će se i ove godine održati od 12. do 19. februara u sportskoj hali Kej. Kao i prethodnih godina, i ove godine smo u saradnji sa Narodnom bibliotekom, naravno uz pokroviteljstvo opštine Pirot, pripremili zaista bogat program. Na salonu knjige i grafike ćemo imati oko 32 štanda, gde će se naći zaista eminentni izlagači i izdavači iz naše zemlje. Tu su svi oni koji su bili prethodnih godina i na koji su naši sugrađani navikli. Naravno, imat ćemo i neke nove izlagače, kao što se trudimo da svake godine imamo po nekog. Ali da krenemo, znači da krenemo po redu, 12.2. petak od 18 sati, svečano otvaranje 17. salona knjige i grafike. Salon će otvoriti naš Pirotčanin Dragoljub Zlatković, dobitnik Vukove nagrade. Naravno, uz gospodina Dragoljuba Zlatkovića, sajam knjige i grafike će otvarati, na otvaranju salona knjige i grafike će biti predsednik opštine gospodin Bojan Vasić. Od 19 sati ćemo imati prvu promociju knjiga u organizaciji biblioteki, u pitanju Ivana Kuzmanović. Subota 13.2. od 17 sati Lidija Čirić, od 19 sati Vule Žurić. U nedelji od 19 sati o knjizi Teško izvojavani mir u izdanju Derete govorit će Aleksandar Šurbatović. Ponedeljak 17 sati Dobrila Nedić, 19 sati Tamara Kučan. Utorak od 12 sati Sanja Matijašević-Ivić, susret s decom, to je izdavačka kuća Pčelica je izdala njenu knjigu. Od 16 sati edicija Episkopi Piroćanci, tu će izdavač je pravoslavno udruženje Vladika Vasilije Kostić i govorit će se znači o Piroćancima koji su bili episkopi. Sreda je dečiji dan, zamislili smo da bude dečiji dan. Susret s decom za sve škole će biti sa Urošem Petrovićem, dečijim piscem. Od 17.30 Rada Džonijeva, koja je svake godine na našem salonu knjige i grafike. Od 19 sati Ana Marković-Šargić, knjiga o Slobodanu Đuliću. Četvrtak, 18.2. je dodela sajamskih priznanja i nagrade za kratku priču. Kao što znate, ove godine smo imali konkurs za kratku priču. U žiriju za kratku priču su Dejan Stojljuković i Goran Gocić. Nažalost, ove godine smo između ostalog računali da u žiriju bude i Marčelo, međutim, on nije mogao da ni ove godine da bude član žirija, tako da su ova dva eminentna pisca svakako dovoljna za nekog ko će određivati, ko će ući u zborniku za kratku priču i ko će dobiti nagrade. Naravno, da ćemo deliti i naša sajamska priznanja. Sve promocije knjiga će, kao i prethodne godine, biti na salonu knjige i grafike u našem medija centru. Što se drugih propratnih stvari tiče, kao i svake godine imat ćemo dnevne izvlačenje nagrada, dnevno ćemo izvlačiti po 5 nagrada knjige u vrednosti od po 1000 dinara, a na kraju ćemo imati 30-ak nagrada knjige u vrednosti od po 5000 dinara. Učesnici, kao što sam na početku spomenuo, znači imamo od naše knjige Jirija, Lagune, Kairosa, Sezambuka, Čelice, Begin Komerca, Alba Greka, nova knjiga, Solaris, imat ćemo izdanja i sami izdata, a naravno i ove godine ćemo nekoliko štanda ćemo dati Školi Mladost, Muzeju Ponišavlja i eparhiji Niškoj, odnosno i pravoslavno udruženje Vladika Vasilije Kostić će biti ispred eparhije, tako da će zaista naši sugrađani imati mogućnost da, ja verujem, nađu sve ono što ih interesuje. Cena karata kao i prethodne godine bit će 30, 50 i 100 dinara. 100 dinara su one porodične karte, 30 dinara za decu i 50 dinara za odrasle. Sajam će biti od 10 do 20 sati svakog dana, znači od 12. do 19. februara. Mi prošle godine, nažalost, nismo imali sreće da na našem salonu knjige i grafike gostuje dobitnik Ninove nagrade.
kakva je i ove godine situacija. Nadali smo se da, ako ništa drugo, pošto je dobitnik nešto mlađi nego što je uobičajeno, da će doći novogodišnjem salonu knjige i grafike, međutim, gostovat će po Crnoj Gori, tako da, ajde da kažemo da je opravdan razlog što nije došao. Takođe, znate da smo najavljivali da će doći i da je trebalo na otvaranje da dođe i ministar kulture, gospodin Tasovac, međutim, evo neposredno, sad vremena pre početka ove konferencije za štampu je napokon rekao da ne može da dođe. Šta je tu je, mi smo dužni kao organizator da protokolarno pozovemo ministra kulture, a na njemu je svakako da li će doći ili neće. Ne bih se čak složio sa scenaricom, znači da imamo nešto manje dečijih programa, zbog dečijeg raspusta, svi programi jesu u jednom danu, kao što smo rekli u sredu Uroš Petrović će biti sa decom, dogovorili smo se sa školama i sa bibliotekom, biblioteka će ih učlanjivati, a svi prvaci iz osnovnih škola, naših osnovnih škola će doći na salon knjige i grafike, tako da zaista verujemo da ćemo nastaviti sa tom lakom tradicijom i da ćemo nekako uspjeti da decu nateramo, ako ništa drugo, da zavole knjigu. Još jednom da ponovim, znači svečano otvaranje salona knjige i grafike petak 18 sati, početak rada salona je u petak od 10 sati, završavamo narednog petka, svečano dodala priznanje u četvrtak 18.2. u 12 sati, kada će se znati dobitnici za kratku priču i dobitnici sajamskih priznanja. Što se tiče da iskoristim prvi program i još neke aktivnosti Doma kulture, dečiji ansambl Doma kulture od 13. do 15. drugog ide u Grčku u Halastru, u bioskopu Doma kulture od 11. do 14. februara imamo dva filma, u pitanju jedan 3D film od 19 sati i film od 21 sat u 2D tehnici. I kao što ste čuli, pre neki dan smo najavili da će 26.2. biti Ruski carski balet u Pirotu. Tu moram da kažem da je nama ponuđeno da mi budemo glavni organizatori tog spektakla, zaista mogu da kažem spektakla, međutim i pored najbolje volje mi nismo mogli da ispunimo te financijske uslove koji su traženi za organizaciju tog jednog događaja, tako da smo se dogovorili sa organizatorom da mi pružimo tehničku podršku, prodavat će se karte ovde u Domu kulture od 10 do 18 sati, cena ulaznice je 1200 dinara i obezbedit ćemo zajedno sa sportskim centrom prostor u sportskoj hali Kej, tako da se 26.2. u 20 sati održao taj veliki spektakl Ruskog carskog baleta. Zaista verujem da je jedan takav događaj bio tu potreban i da nismo imali takav događaj, pa ja se zaista ne sećam da smo nekad imali tako veliki događaj, bar prema najavama. Balet je trenutno na koncertima po regionu, u Sloveniji su bili, treba da budu i po Republici Srpskoj i posle da dođu u Srbiji, tako da cena ulaznice jeste malo veća nego što bi trebala. Mada mi da smo to organizovali, verovatno bi cena ulaznica morala da bude još i veća. Ali šta je tu, u svakom slučaju, nadam se da će dosta Piroćanaca doći da pogleda takav jedan događaj.